u džepu negdje, a? Zaboravi na kada. Kada nije krenula. Kada me ovo trebala? Meni će biti sad muka. Ne straga mi tu ruka ne zapne negdje. Neće valjda, a? To svi vele da je najodvratnije od pola parka. Kad je vrti, gledaj to. To i one breakdance stolice, one. Jebi ga Jozo. Oj, dobro kad snimam ako neko povraća. I matere. A sad mi je lakše kad se podrignuo. Imate izgleda kao da se vozim u formuli, ja? Ne, u balerini, ja? Jebe ti vate. Uj! Dobro, sad kad krenem u rikverce. Kaj to ide? Aha. A nema jeba. Pa to mi je najgadnji dio, će biti ovako. O, jebam ti! Uj! Kad ja najbolje podrigujem se i kažem niko ne čuje, ja snimam se. Sad će se čuti. Di su ti ni... Ispred nas. Ne vidimo ih s druge strane se. Uj! Sad kad stane i onda kad kontra krene. O ne, ubrzava, a? Ovo je pučkalica. A, mamu ti jebim. Još se nesu glavu okrenu. Znaš kako se vozi? Vrlo uzbuđeno i profesionalno. Da. Se tebi diže, ali želudac. O, malo ti jebim. Odi, pičku, materiju. Hoće stati ovo više. Znaš kaj, ali nije muka ko na vrtuljku, jela? Da. Ili još ne znamo odakle stanemo, jela? Sad ide ovaj najbolji dio. Kontra. Jesi dobro, jel? A sad sam se već navikao jebo. Sad kad kontra krene. Neće ići kontra. Ma hoće ići sigurno. Jo, već mi je muka, Bolje kad brže ide, jel? Znaš se treba uposliti, on se lakše stiveće. Boš stala više, jebe. O, mamu djevu u pičku, koliko više. Da bi još sve pokvario, ovo neće stati. Ovo se počelo naginjati, Aha, sad će kontra ići. O Bože, pa dosta više. Ovo je cijela vječnost, Dobro sad više nije ovo strašno, kad idemo Nije ovo, dole, neko samo- se vrti. Ja mislim da ovo ima ono, ko prvi povraća, onda stane. Još niko nije povraća, zato Da. ne stane. I meni se kičma tu klješna držanja. Gledaj sise na ove. Mene jebe kad se samo s jednom rukom držim. Odvratno, Pa dobro, dokle više. Joj, zaboravi na nas. Ne može gumbic da stisne. Stani! Pička ti matija, stani, Si na mene jebe. O jebote, pa dokle još? Sad će nas vrtiti onak. Pa kaj je ovo? Koliko još? A? Neka pita koliko još. Pitaj ko? Dosta je traje, jebote. Pa da, previše. Veli, nadam se da će lježaj izdržat dok mi zaustavimo. Još ja budala popio svu kolu da mi ne stoji. Ovo je već 5 minuta prošlo, Nešto
što ste čekali na mašinu? Ne radi tupka. Ne radi. Majstore, koliko još? Moram da postelja vodat. Pa ti išli baterije na Bluetooth, kaže. Ne, imate ove kada sad. Evo, gotovo je. Da, sad će nas nadat na vrti pol, gledaj ovo. Ajde, pizdu, materinu. Užas. Užas. Ja zgledam, skoro ste u formuli vozi. Ovo, šta mi je mukat? O, jebem ti matere. Bože. Da malo pričekaj, nemoj vamo sam ići u bok.